Ono sad malo zvoji. Ono sjebe. Pa primi ju jebaj. Ja, kako je to? Da, ona. Ona. Da ti ovaj zub gore. Ajde to. To. Rn-tn, tarararara. Rn-tn-tn. Bog te evo, nema ruku. Jebi to do... To radi od stola. Kada nije obratila ovom muziku. Kada nije obratila ovom muziku. On je majstor muzike koji je obratila. Ajde to. Bog te evo, tebe i tvoj počet. Kad sam uzme tebi terome. To je jebut Bog, a da mi njima damo ništa za jesti. Ajde, ništa u krug. Ajde, Bog te evo. Opet gore, ovaj dođe. Jebut Bog mati. Rekao da nema tako ići. Kako će sad da dođe za jesti? Jebut Bog mati. Ajde, bježi. Sad čujem da dođe. Evo, djak, ja sam gledao to svaki dan. Ili ono kad te vozio kad guma pukne. Aha. Je guma, dok te jebo. Evo, ovo je sine što ide pili to kad nema benzina. Kad se u motorku nalije rakiju. Znači, opet imaš širjevo zbog maka. Skidaj da si širjevo ti Bog uvijek zajebiš. Skidaj da si šir. Jebo te Bog tebi tvoj posao. Ja je lujo smo to spavno gledali. Ja je tubu. Ljubi tubi.